Sa zadovoljstvom mogu da kažem da smo dobili i visoka priznanja od stranih kuća, svetski priznatih kuća, ocenjivača. A to je u stvari na zahtev našeg kupca Dekatlona, koji je naš kupac od 2010. godine i koji su se aktivno uključili da bezbednost poboljšamo i da ostvarimo visoke zahteve i prohteve što se tiče bezbednosti. Naime, sa njihove strane mi smo imali socijalni audit ili takozvanu socijalnu proveru, gde su sagledavana sve što se tiče zaposlenih, znači socijalnih potreba naših zaposlenih. Sa zadovoljstvom mogu da kažem da je na polju bezbednosti ili iz oblasti bezbednosti nezavisna kuća, svetska nezavisna kuća koja je pravno lice koja može to da radi, SGS, nas ocenila sa visokom B kategorijom. Da naglasim da je to znači na skali od A do E, mi smo dobili visoku B kategoriju. A to znači da smo postigli visok nivo bezbednosti, da je naš sistem uređen i da su naši uslovi bezbedni za rad. Pored ovoga, trebalo bi da naglasim i volela bi da naglasim da je fabrika obuća, kao i fabrika tehnička guma, imaju sertifikate ISO standarda. I usaglasili su integrisane menadžment sisteme. Tu ću pomenuti ISO 9000, znači sistem kvaliteta, ISO 14000, sistem zaštite životne sredine i najviše, na što sam ja najviše ponosna, OXS 18001, koji se odnosi na zaštitu zdravlja i bezbednost ljudi ovde. Mislim, to nam je jako drago i ponosni smo na ove sertifikate i na ova priznanja koje smo dobili, jer se tu vidi naša bezbednost i uređenost sistema, što je najbitnije. To smo postigli, malo pre sam i pomenula, i što mislim da je najvažnije, da su svi zaposleni naši, počev od generalnog direktora, našeg menadžmenta, naših neposrednih rukovodioca i naših neposrednih izvršioca u bezbednosti. Što je jako bitno i što mislim da je suština. Znači, jedan čovek ne može da se bavi bezbednošću i ne može bezbednost da podigne na viši nivo. Znači, mora zajedno da se uključimo, svi zajedno u ovoj oblasti. I jedino tako ćemo bezbednost podići na viši nivo. A znači, mi smo svesni bili toga i u tome smo uspeli.